Rekao sam da ću 2 nedelje posle setve snimiti jedan video o nicanju ovog mog ječma, međutim evo prošle je 4 nedelje. Čekao sam malo da imamo bolju sliku, jasniju kako sad to izgleda, pošto posle 2 nedelje sam bio da vidim, ali ništa, tek je krenulo da niče, rekao tu nemamo sad neki rezultat da vidimo, tako da evo 4 nedelje prošlo, vidite otprilike kako je to niknulo. Evo par scena s ove prve parcele, ovo nemam pojma šta je tu. Niknulo je ovdje, ali nekako u ovom tragu slabije. Ne znam šta je tu problem, dalje tu ređe. Inače ova parcela je tanjirana i tu smo imali problem, ne znam još da li će biti problem, vidjet ćemo da je ređe sejano, znači nekih 150 kila po jutru, 140-150 kila po jutru, tako da tu je bio taj problem. Međutim, ajde uporedit ćemo ićemo sad malo kasnije da vidimo one parcele gdje je gušće sejano, ali inače ovo ne izgleda loše. Inače kako vidim sad kako sam tu gledao, ima još tu semena u suvom delu. Ovdje kod je nešto pliće sejano ili ne znam šta, pa nije niknulo. Inače ima tu sad problema odmah u startu. Evo seme. Evo ga. Znači ima još u suvom je pa ne može niknuti. Znači problem je što danas je 17. novembar. Zadnja kiša je bila 4. ili 5. oktobra, nisam siguran, ali 4. ili 5. oktobar, znači debelo preko mjesec dana bez kapi kiše, možda je bilo kap kiše, 0,5 mm, tako nešto. A ja sam ovo sejao 21. oktobra, znači 4. oktobra bila kiša, 21. je ovo sejano i još je uvatio, ovaj moj ječam je uvatio vlagu, ali nije to. Ove godine bolje su prošli, evo barem je start bolje kod onih koji su sejali ranije, znači tamo negdje početkom oktobra kad je još bilo mokro. A mi koji smo nešto kasnije sejali i oni koji su tek tu početkom novembra, njima je katastrofa, ništa ne niče zbog suvog. Tako da ništa, ova parcela nije loša. Kaže mi ovaj deo u sredini, to je nešto pliće sejeno, ne znam zašto, ili sam ja nešto... pliće sejeno, tako da niknući to samo da padne jedna kiša, a mi idemo na sljedeću parcelu. Evo ga druga parcela i razlika ovdje između onog prvog je da je ovo orano. Znači ono bilo tanjirano plus setvospremač, ovo je oranje i setvospremač. I vidite prilično slabije izgleda. Znači neravnomerno je nicanje, cijeli redovi fale. Tu su semena sigurno, samo što ne mogu da niknu, u suvom su. Znači jednostavno kod oranja nije tako sitna, nije tako usitnjeno, bez obzira što sam prešao setvospremačem, nije tako usitnjeno. I tu između grudvi ako padne seme, to nema zašto da se uvati. Tako da evo vidite kako izgleda, prilično loše. Naročito tu gdje su tragovi točkova prilikom sejanja, što je traktor išao sa sejalicom, i tu gdje je ugazio, tu se vidi malte ne svugdje da neće da nikne. Ali ok, start je ovdje slabiji, međutim posle bi trebalo da bude ukorenjivanje i posle bokorenje da bude bolje nego kod, kako se zove, kod tanjiranog. Ali ajde vidjet ćemo. I druga razlika, u stvari druga razlika, ima 3 razlike. Ovo je nešto gušće sejeno, tamo sam rekao 150 kila po hektaru je išlo, ovdje je išlo pa nekih 10 kila više, možda 15 kila više, kako smo podešavali sejalicu. Pa šta znam, ovo i treća razlika je da je ovdje bingo ječam, ono je bio Axereal Etincel, ono prvo što sam pokazivao je bingo, ovo je nešto ranija sorta, tako da brži mu je start, ja mislim.
tako da nešto je veći, ali i gušći, međutim zbog oranja neće da nikne, tako da ono što sam i rekao i kod setve, više mi se dopada tanjirano nego orano, ali ok, vidjet ćemo na kraju koji će dati veći prinos. Tako da ne bi da dužim dalje, idemo na sljedeću parcelu. Evo ga, treća parcela. Situacija ovdje je da je ovdje tanjirano i setvospermačem sam prešao jednom. I tu ima i onog bingo i etincel semena, mešano je. Kako mi je nastao bingo, onda sam prešao na etincel. I nešto gušće seno isto, znači isto nekih 150, 100, možda 160, tu smo još pojačavali, možda 160 kg po hektaru. Pa šta ja znam, možda nešto sitno, ali malte ne neprimetno izgleda bolje. Inače, kod je više uznapredovo nego na onoj prvoj parceli. Hajde vidimo. Evo vidite. Znači ima nešto još vlage, ali minimalne. Znači ima semena koje su u prašini, tako da to ne niče. Tako da bolje ovo izgleda. To je ona parcela za koju sam rekao ovo super izgleda kad je bilo sejano. Ali ajde vidjet ćemo, ovo je nešto peskovitije zemlje, bolje se može, lepše se uraditi i lakše, ali prinos baš i nije nešto dobar, naročito sa onom prvom parcelom kad se uporedi. Evo ja sam poslom sebi napravio, imam ove 4 bandere i tu sejalica nije uvatila, tako da ću ja sad tu malo da pobacam semena, čisto da ne bude korov, nego jačam da nikne tamo i oko bandere, tako da ništa, sad ću to odraditi. O, bog te pao mrak dok sam ja završio ono moje krpljenje oko bandera. 4 bandere. Ja sam mislio sad ću ja to za 15 minuta, aha, malo sutra, evo već sunce je zašlo. Ali ne vidite, evo tu sam na zadnjoj parceli, najmanjoj. I ono što imam da kažem za ovu parcelu, da smo ovo na kraju sejali. I tu opet smo išli etincel, znači onu kasniju od ove dve sorte koje sam sejao, onu nešto kasniju. I ovdje smo baš išli veću setvenu normu, nekih 180, možda 185 kila po hektaru. Sve inače to malte ne u granicama, možda je ovo negdje na maksimumu, ona prva parcela je negdje na minimumu. Ali eto, ja znam da je to gušće sejano, ali jako je mala razlika, mislim, znači 30 kila razlika po hektaru, da ne znam, ja to ne bi ni pretpostavio. Sad znam da sam ovdje gušće išao tamo ređe, pa onako, ajde skontam da mi je, nekako vidim kao da je ovdje nešto gušće, ali pa ne znam, ne bi rekao, znači mogu slobodno da kažem da plus minus 15-20 kila po hektaru semena ništa ne znači. Tako da to je to. Ništa, ovaj kraći video sam, za ovaj kraći video sam ovo planirao čisto da vam pokažem kako izgleda posle 4 nedelje ječam, 4 nedelje nakon setve. Ništa, pratit ćemo dalje situaciju, vidjeli ste, mislim, rekao sam, loša je situacija, generalno ovako, nije padala kiša 44-5 dana, znači loš start, bez obzira što je eto niknulo nekih 95-6%, možda i 98%, ali mislim, šta da kažem, bez kiše neće to valjati nikako. Znači sad je veća suša nego leti, mislim, što, ok, ima nešto vlage zato što nije toplo, ali pa leti nije bilo, neki mjesec dana nije bilo kiša, sad već mjesec i po dana. Tako da, ništa kažem, pratit ćemo situaciju, pa sad neću sa ječom praviti sigurno jedno mjesec dana video, eventualno tamo negdje oko nove godine, tad imam naviku da izađem da pogledam kako sve izgleda, tako da sa ovom temom se vidimo negdje tad. Svako dobro, pozdrav!